Kada se otvore korice knjige, sve ostalo utihne. Postaje manje bitno. Otvara se jedan novi svet u kojem živimo, bar kroz osjećaj, neke nove uloge i iskustva. Samujemo, saznajemo i tu tihost niko ne sme da prekine. Sem kad mi sami to poželimo. I često najradije sa nekim drugim knjiškim moljcima. Baš zbog te dragocene veze s knjigom i načina na koji nas osnažuje, Filozofski fakultet i Gradska biblioteka Novog Sada, odnosno Miloš i Klaudija, pokrenuli su čitalački klub. Čitalački klub, za razliku od tih formalnih književnih večeri, gde imate predavača koji nešto govori, gosti koji ga slušaju, nekako poziva na neku međusobnu druženje, saradnju i faktički tako je ovo funkcioniš. Imamo jednu knjigu koju čitamo, a Klaud i ja smo samo moderatori i svi ostali zapravo to, komentarišu knjigu, nude svoje utiske, nekad se ni ne složimo, što je isto super stvar i prosto na jedan lep način održavamo kulturu knjige. Čitalački klub ima koncept takav da svi učestvujemo zajedno u razgovoru. Miloš je taj koji nas uvodi u priču, a mi posle toga razgovaramo o tome kako smo mi doživjeli knjigu. I to je ono što je u stvari jako lepo i posebno drugačije, jer se svi tu osjećamo isti. I tako već 6 godina. Petkom uveče o knjizi se saznaje, o piscima, manje znanim detaljima. Jačaju se veze ne samo čitalačke, već i one među ljudima. Upoznaju se nekako baš prvo iznutra. Ogoljuju skrivenije delove sebe. Postoji naravno ta neka stalna struktura ljudi koje dolazi, bez obzira koje su knjige u pitanju. Ali recimo mogu da navedem primjer Dostojevskog. Smo radili Idiota. Tačno sam primetila da su došli ljudi koji su introverti. Ljudi koji, znam sigurno su pročitali knjige, ali se nisu javljali, previše nisu razgovarali. Mene to je bilo jako čudno i natrlo me na razmišljanje zbog čega. I onda je Miloš rekao jednu stvar koja je meni, onako, kako bih rekla, prosvetlila. A to je da Dostojevskog voli da čita ljudi koji su introverti, koji su okrenuti ka sebi, jer je on sam takav u smislu toga da on piše takva dela, gde su književni likovi, same radnje, potpuno psihološki i karakterno slojevito napisani i da to prosto nije za ljude koji vole te tako romane, što bi se reklo, brze. Tako da mi je to bilo recimo fascinantno da, da prosto i sama knjiga određuje karakter čitaoca. Prednost Gradske biblioteke je upravo zato što okuplja ljude iz različitih populacija, da kažem, ima i starih, ima i mlađih, ima i studenata, ima i srednjoškolaca, ima i odraslih, svakakvih ima. Dakle, tako da upravo i to je zanimljivo kad se nađemo kao čitaoci da to nisu recimo samo doktori nauka ili to nisu samo, da kažemo, obični čitaoci, nego ih nas ima svakakvih i upravo zbog toga je i tumačenje lepše. Mnogo volim poeziju jer u njoj zapravo osjećam tu neku iskonsku snagu koju je jedan čovek, jedno svemoguće biće uspelo da sažme u tako malom formatu, a da opet kaže mnogo toga. Nakon svih ovih godina, ta šarolika ekipa bogatila je listu pročitanih knjiga, širila saznanja, menjala uglove gledišta, negovali su zdravu diskusiju, ali i stvorili nova, trajna prijateljstva. Meni ovo lično ostvarenje snova. Trenutno se inače nalazim u dečjem odeljenju Đure Daničića, gde sam ja počeo da čitam. Ne bukvalno, ali sam faktički ovde visio kad sam uzimao knjige, kad sam uzimao bajke, svoje prve dela naučne fantastike, Terija Pratcheta. Tako da meni je za ovo neki način, možda zvuči oko malo patetično, ali kao da sam univerzitet na kojem se zaposlen neki način vraća zajednici. Različitim posetiocima različite knjige, odnosno različiti delovi knjiga budu značajni. Nešto ih privuče što meni recimo nije privuklo ili me nije, ili sam prosto mi je promaklo. I onda me natera da razmišljam. Ili recimo da uopšte nisam razmišljala u tom pravcu u kom je neki čitalac razmišljao. Tako da obogaćujem svoje znanje. To mi jako puno znači.
da upoznamo indirektno različite iskustva, da čujemo i razumemo drugačije uglove, da proširimo vidike, dijapazon osjećanja, sve to nude nam knjige. I još više, kada to blago podelimo s drugima, kada zajedno stvorimo neke nove komšijske priče.